Čubuku se na Sekeva oblačila uvek isto. To je bio njen kompleks, mora da bude. Ne, ali svi, to nije samo njen, to svi radi. Iste gače moram. Što ja to nikad ne bi radila? Iste gače, iste čorape, sve mora, sve isto. Isto frizura. Nažal se je daleko bilo. Eto je baš veliki bol. On je bio gore u Kanadi, ovaj je bio u Kanadi, ovaj je bio ovde. Druže, ovaj je živio ko kamionđija, ovaj je trenirao. Ovaj koliko ima kila, ovaj u gram ima kila uvek. To je nemoguće bilo. To je nemoguće bilo. U kilo, isto će lavili, isto će lavili. Ja slušam, jesam nađela u pravu. I dvojice su identični. Ali iskreno, bre. Otak nije mogli provaliti. Što je ugrožao nekom? Ne znam kojem si rekao, kažu on jebite mater, jedan drugi. Nisu mogli ni nas da pregovali nepe dana. Jesu nisu i debilo? Da. Ja baš imam neke slične stavove kao ti. Gleda, jece s dve čaše. Da, ali... Ne cela izleći me stopa. Zato što nisi skupila se dana kao... Da. Pa šta ako si uradila intervencije? I ja sam uradila. Nema to veze sa intervencijama. Mi muškarci ne možemo da ako veće možemo... Ako ti zadovoljno s tim intervencijama... Ali moraš previše da ističeš to. Ti znaš. Ali ističem ja ono i jedan poziv. Ali čovek treba, vidi. Ako se ona lepše osjeća da promeni lični opis, neka ga promeni jer će to nju da ispuni. Ali to nje niko ne zamera. Kako mi niko ne zamera? Se vi joj to zameraju. Zato što znaju da je to tvoja slaba tačka. Nemaju bukvalno šta da skomentaju. A što se Bilala tiče, tu ne mogu da skočim, jer si ti uče sama napravila sranje sa njim. Ali ja mislim da je njoj dosadno i da je bilo zanimacije. Ne mogu da skočim i da kažem Majo, a neću da ustanem da kažem Majo, ti si tako i tako, zašto to nije moj stil. Jer se družim i sa tobom, družim se i sa Milicom i sve to, ali ne mogu da... Ne, a Sanja je bezobrazna. Zar je ona dobra s tobom? Jeste. Da, vi ste baš bila dobri. E, sam pravo ja. Čemu onda ovo? Ha? Se to predrag je Nenada Bukli isto. Ja nju nikad nisam uvredila. Nikad niti negativno iskomentarisala. Čak kad je spavala sa Filipom Napolju sam je pozitivno komentarisala i tražila opravdanje za njenu situaciju. A dobro je reality, to je njen način. Da, mislim da bi ona ovde komentarisala i majku. To je moje mišljenje. Dobro, ona je takva, ili je prihvatiš ili je ne prihvatiš? Ne, ali ja imam pravo da branim sebe. Koliko je puta mene negativno? Ne, mene ne može niko da gazi. Ja uvek uzvraćam, jer ja prva ne diram. Čak sam i tebi jednom prilikom rekao. Ne, ne, samo glupo što ti zameraju sad, što si bila s nekim ožanjim muškarcem. Nisi ti kriva, ne može ni žarac koja je bila s nekim ožanjim muškarcem. Pa šta ako je bilo? Nego je kriv taj muškarac što nije imao stavi, što nije svoj žanu čuo. Da, to sam ja rekao, ona kao slobod ima pravo da zauzet sam isto. Pa ne, realno, zauzet sam i kotovo. Dobro, ne možeš važiti da opravdati. Maja je sama sve se da greši, da li greši. Ili nije. Ali, brate, Maja sam radila kako se osjeća. U taj jedan i po dan su raskrnuli pet puta i pet puta se smuli. Evo, verovno, juče maj pijalo, ono što se dešava. Ali vidi, nekad, na primjer, dođu u vezu sa nekima, nisam bila tu. Na to za ženjene muškarce, nekad je, brate, jača emocija, razumeš od toga. Ko ja će moći, to je blam da bude. Ajde je neko koji vredi. Dobro, ali neko možda ne može iskontrolišati. On je nije vredio ništa. Pa dobro. Ništa. Pa dobro. I šta ćemo sad? Ne znam, ja se slažem. Miki, imaš pravo. Ali, znaš, što je sad tu najveći problem? Niko nije tu problem. Ti si samo sad najveći problem. Jer pričaš i ušla se sa tim stavom da si se sad promenila. Nisam ušla sa tim stavom. Jesi, Majo, kako nisi? Nisam, u studiju sam rekla, nikad ne reci nikad. Ovde me... Vratili smo zašto si se bunila ono kad kažeš nisam. Ovde me pitali, ti si protivnik seksa ove godine, ja kažem nisam. Trenutno toga nemam, ako ga budem imala skakat ću dobro godine. Ivane, da, ali ti rekla da si bolja, da nikad ne bi bila sa mozgom. Sa nekim romskim nacionalnosti. A ti si rekla da si bolja u odnosu na prošlu sezonu. Ne, bolja sam trenutno. Trenutno. Što ne znači da neću biti 10 puta gora. A juče nisi bila, juče si bila ista kao prošla sezona. Nema veze, eto, ko najgora sam. Juče si bila ista kao prošla sezona. Neka, što sve sam ja uradila, sam ja nekog ogrbala, sam ja nešto uradila, ne nego njega nazivaju seljačinom, ne meno. Čemu pričaš ti da će? Da, Majo, nazivaju ga seljačinom. Alo, ona ima pravo da radi što hoće. Ona je slobodna. Ali ti si zazivala tu njemu. Pa kako to veze ima? Kako sam izazvala? Ne bi niko, tebi niko ne zamere, ništo grebe za ljubav, ništo i što nekoga... Ne, što ti nekoga grebeš koga voliš za to, neko nego što zamere. Izazivaš loše u njima. Nije tačno, ni izazivaju loše u meni, a ja reagujem. Ovaj put sam se ja sprdala... Ali što je tebi bila da izazove loše u tebi? Pa kakve veze sad to ima? Ja sam se sprdala, zadatak je bio, on je mene polio. Znači, njegovo previše, kako kažem, pretrano pijanstvo je dovelo do toga. O čemu pričaš ti? Dobro, Maja. Nije pijanstvo. Ja sam rekla, neka uzmu, ne može niko da mi kaže ti si rekla, ti si se prona. Ne,
ja sam najgora i bit ću još gora. Nek uzmu odmah da sam najgora. A ako se pokažem bolja, Bože moj. Ne mogu, oni ne shvataju da ja menjam kao kamen. Mi trebaš. Njuce, njuce, vljaca, vljac. Kako ide pesma od Izvorenke Milošević? Od? Izvorenke Milošević. Ne znam koja. Njuce! Ne znam. Miljane! Njuce, njuce, vljaca, vljac. Sve dok mi najveći problem u realityu bude šta ću to obučen sutra. Meni je to. Aaaa!